Što se doma kulture tiče, mi ćemo kao i prethodnih godina zaista imati dosta kvalitetnih programa tokom Pirotskog leta. Prvi koncerti koje ćemo održati tokom Pirotskog leta su tradicionalni, oni koji nazivamo amaterisom ove gradovi, koji će biti, prvi koncert će biti večeras od 20:30 ovde na trgu ispred Doma kulture, gde će se predstaviti sve folklorni ansambli Doma kulture, od onih najmlađih do veterana. Naravno, učešće će uzeti i hor i horić Doma kulture, uz pratnje Narodnog orkestra. Za sutra je planiran koncert, takođe na trgu ispred Doma kulture, gde će se predstaviti polaznici škole gitare i plesni studio. Posle toga, uz, da kažemo, kraći odmor koji ćemo imati, nastavljamo sa programom 26.7. U pitanju je program takvi koji će se održati takođe na trgu ispred Doma kulture. U pitanju je koncert dve gitare od Hendela do Geršvina. Takođe, bit će gost Uroš Dojčinović, ako se sjećate, on je prošle godine tokom Pirotskog leta bio gost. Nažalost, imali smo, da kažem, nekih tehničkih problema tada, pošto su se pojavili još neki događaji te večeri na trgu, tako da nije moglo najbolje da se čuje. Evo sad ima još jedan, da kažem, dobar program koji se skoro možemo da kažemo da se premijerno održava u Pirotu, tako da smo se i ove godine odlučili za Uroša Dojčinovića. Zatim 29.7. omladinski stadion, U grupa, početak koncerta bi bio 21 sat. I naravno, kad uđemo u avgustu, već krećemo sa mini sajmom knjiga koji će se održavati tu negde na prostoru između Modne kuće i Doma vojske. Zatim, 3.8. imamo koncert Miroslava Ilića. Ako se sećate, ja sam ranije pričao, mi smo mislili da započnemo faktički Pirotsko leto i da proslavimo 30 godina rada Doma kulture tim koncertom, međutim, zbog operacije na koje moramo Miroslav da ide, to smo morali da odložimo za neki drugi datum i prvi datum sa kojim smo mogli da se nađemo, da kažem, sa njim je 3.8. tako da je na Omladinskom stadionu od 21 sat Miroslav Ilić. U tom vremenu, od 3. do 6. avgusta, planiramo i 4 dečije predstave. Čini nam se da prethodnih godina je zaista bilo možda manje tih nekih dečijih predstava koje bi bile interesantne i verovatno dosta posećene. Takođe će sve to da bude na bini ili ispred bine ovde na trgu. U pitanju su 3.8. ćemo imati predstavu Asterix i Obelix, 4. Štrumfovi, 5. dečija predstava Svet bajki, a 6. se planira predstava ili projekat Karneval, kako su ga nazvali, u pitanju su žongleri, pantomimičari, klovnovi i mađioničari koji će tu na nekom prostoru od nekih 20-ak, da kažem, kvadratnih metara to zabavljati i decu. Verujem da će i taj program i taj i ovi ostali dečji programi zaista izazvati veliko interesovanje dece i vidjet ćemo kako će sve to proći, pa ćemo naredne godine možda obratiti veću pažnju na te programe. Naravno, najznačajniji program tokom Pirotskog leta i u ovoj drugoj polovini godine, bar kad je Dom kulture u pitanju, čini mi se i za naš grad je svakako Međunarodni folklorni festival koji će se održati od 7. do 10. avgusta. Vratit ćemo se na Omladinski stadion. Znate da smo probali da budemo ovde na trgu, bez obzira što je ovde bilo, da kažem, besplatno na Omladinskom stadionu, će cena karte biti 50 dinara. Nije pogodan prostor ovde na trgu bio za organizaciju takvog koncerta, pa smo se zbog toga vratili tamo. Gosti na ovogodišnjem Međunarodnom folklornom festivalu bit će Srpski ansambl narodnih igara iz Toronta. Oni će gostovati samo prve večeri. Oni su na nekom, da kažem, putovanju kroz Srbiju, tako da ćemo da smo našli zajednički jezik, da kažem, da se nađe i te prve večeri na našem festivalu. Zatim, ansambl narodnih igara iz Banja Luke, zatim imamo ansambl iz Litvanije, Izraela, Argentine i sa Kanarskih ostrva. Verujem da će, kao i prethodnih godina, celokupni Međunarodni folklorni festival izazvati dosta interesovanja kod naših sugrađana. Mislim da su gosti ovako prilično, bar po ovim dnevima,
zemalja prilično dobri, pa vidit ćemo kako će sve to biti. Naravno, uz sve ove ansamble i ansambla Doma kulture će se predstaviti prvi i poslednji večeri. Što se tiče folklornog festivala, učesnici će biti smešteni u hotelu, u centru grada. Verujem da će na taj način moći da mogu bliže, da kažem, i nama i da mogu što više da obiđu i vide lepote našeg grada. Posle toga smo za 28. avgust, kada je slava grada, znate da Dom kulture zajedno sa sportskim centrom i opštinom Pirot, ili ti gradom Pirotom, organizuje slavu grada. I uveče smo planirali koncert Dine Ljubović, koji će se održati od 21 sat, takođe ovde na trgu. Takođe smo planirali još jedan koncert zabavne muzike. Planirali smo najme da uvedemo grupu Party Breakers, međutim, do ovog trenutka još uvek nismo mogli da se dogovorimo pre svega o tom nekom financijskom delu, a i o tome kad je mogu koncert da se održi. Ako uspemo da sve to dogovorimo, da stignemo da raspišemo javnu nabavku, pošto za sve to ide javna nabavka, održat ćemo taj koncert. Ako ne, možda će biti neki drugi koncert ili na kraju krajeva ostaćemo bez toga. Još da kažem da će tokom leta naš folklorni ansambal biti krajem jula gostovati na Cetinje. U pitanju je prvi ansambal, kao i prethodnih godina kada su kada je naš ansambal išao bilo gde, znači Dom kulture snosi sve troškove organizacije tog putovanja do Cetinje i nazad, tako da naši članovi neće imati potrebe za nekom participacijom u svemu tome. Krajem avgusta hor će učestvovati na takmičenju u Ohridu. I da dodam još da tokom pirotskog leta u bioskop će naravno raditi tokom avgusta meseca, tokom jula meseca će biti pauza. Imat ćemo 4 3D filma i potrudit ćemo se da za najmlađe pustimo nekoliko projekcija besplatnog crtanog filma. U pitanju su projekcije, da kažem, obično i dve projekcije 3D filmova. To će biti negde u vremenu od 7 sati. Još uvek ne znamo tačne datume, ali svakako neće biti u onom vremenu kada su ove dečije predstave, pa vidjet ćemo da se dogovorimo i kako je najbolje da bi djeca mogla da pogledaju još jednom te predstave koje su već bile na repertoaru bioskopa. Mi smo imali volju da bude i više tih nekih filmova koji su prošli, međutim, s obzirom da nećemo raditi tokom jula meseca, dosta filmova će proći, pa ćemo gledati tokom avgusta da te neke premijere sa zakašnjenjem pustimo u našem bioskopu. I još da kažem, pošto je to obično interesantno, Dom kulture za pirotsko leto, za projekat pirotskog leta ima izdvojena sredstva od 2 miliona i 200 hiljada dinara i za Međunarodni folklorni festival 2 miliona 750 hiljada.